Sada ću vam pokazati na koji način možete da kalemite voćke pupoljkom pod koru. Evo imamo ovde jednu grančicu trešnje, a ovo je podloga višnje. I sada ću da koristim metodu kalemenja T pod koru. Za ovaj način kalemenja potrebno je da se kora odvaja lako od drveta. Ukoliko se ne odvaja, trebate da sačekate još jer nije stiglo pravo vreme. Evo, sada je ovde listovi su ozelenili i pravo vreme je za ovaj način kalemenja. Evo, sada ću da skinem jedan pupoljak. Znači, evo, na primjer, tražimo negde ravni deo grančice. Evo ovde, na primjer. I sada skidam pupoljak. Evo, pupoljak sam skinuo. Ovako izgleda pupoljak za kalemenje pod koru. Evo ovako. Nadam se da možete da vidite. I sada zasečem na kori jednu liniju i ovde popreko kao T slovo. Zatim ovim delom noža odvojim koru. Vidite, kora se lako odvaja. I zatim pupoljak od uzgora na dole uguramo u ovaj procep. Pošto je ovde malo viška kore, taj deo ću da uklonim. Da ne bi smetalo pupoljku. Ovako. Znači, potrebno je sve lepo da legne. I zatim dobro pritegnemo sa najlonom. Pupoljak ne zamotavamo. Kao ni prilikom načinja kalemenja na čip. Znači ispod zamotamo, iznad pupoljka zamotamo i to je to. Jedan kalem je završen. Videli ste, veoma jednostavno. Samo da još zamotam najlon do kraja. Evo ga. Znači veoma jednostavno, ja koristim još jedan beli najlon preko koji ću da omotam tako da bi zaštitio od direktnog sunca ranu, ovako ispod iznad i zamotamo ovde. To je kalemenje voćaka načinom na T pod koru. Znači zahteva da se kora lako odiže od drveta, zahteva znači tečenje sokova kroz stablo i zatim zasečemo jednu ravnu liniju, jednu popreko kao T, zato se zove kalemenje na T. Odignemo koru, ubacimo pupoljak i sve lepo stegnemo najlonom.